poruka biračima da Dosta je bilo se bori da Srbija nema vođu nego sistem. Do sad su nas vodile vođe i videli smo da tu od tog posla nema ništa. Hoćemo da uredimo sistem da bude kao u Nemačkoj, kao u Francuskoj, kao u tim zapadnim zemljama gde to funkcioniše i da tako bude kod nas. Borimo se da deca ne napuštaju našu zemlju, nego da sve što ima na zapadu mi ovde ostvarimo u našoj zemlji. Poruka Palančanima za izbore? Poruka Palančanima za izbore da zaokruže Dosta je bilo Saša Radulović broj 17 na Republici, a na lokalu mi nismo uspeli da napravimo listu, ali da pametno odluče i na lokalu. Za sledeće izbore sigurno izlazimo, jer mi samo hoćemo da nešto menjamo, ne izlazimo samo da bi izašli.